Škola u Vukićevici jedna je od najstarijih u opštini Obrenovac. Sa radom je počela 1961. godine, a danas, šest decenija kasnije, baš na datum kada se obeležava Sveti Sava, škola je priključena na vodovodnu mrežu. Tim povodom Vukićevicu je posetio zamenik gradonačelnika grada Beograda, Goran Vesić. Danas slavimo Svetog Savu, a Boga mi za vaš kraj, odnosno za vaše naselje, ovde je još jedan praznik. Danas to je dobili vodu. I sad znam da je nepristojno da pričamo o tome i da slavimo kako neko u 21. veku dobije vodu i da je to odavno trebalo da imamo svi, to jest da imate svi, ali situacija je bila takva. I decenijama unazad nije bilo ni vode, a nije bilo nekih drugih stvari i kao što vidite, konačno imamo para da rešavamo sve te probleme. Ja sam srećan danas što sam u ovoj školi ovde, da deci koje slave danas Svetog Savu, da konačno mogu da imaju ono što imaju sva druga deca u Beogradu, a to znači da imaju i vodu. Najvažnija stvar koju nas naučio Sveti Sava, to je znanje. I zato je znanje najvažnija stvar. I zato su nam ova deca pozadi koja su tu iza nas najveće blago. Da ih naučimo da do znanja nema prečica, da ni država, ni grad, ni mesna zajednica ne može da se vodi ako niste obrazovani, da ne postoje puškice i prečice do znanja, da znanje treba da se nauči i da je znanje kapital koji nikada niko neće oduzeti. Meni je zaista velika čast što je gospodin Vesić od svih raskošnih i obrenovačkih škola koje su dobile fiskulturnu salu zahvaljujući njemu, od svih raskošnih beogradskih škola u centru Vračara, Starog grada i Savskog venca odabrao da ovde preseče savski kolač u ovoj našoj maloj i seoskoj školi. Takođe mi je drago što je rekao jednu veliku rečenicu, a to je da nema prečice do znanja. Ja ovde želim da vam saopštim lepe vesti koje su u suštini naslonjene na tu misao, a koje glase nema prečice do vode. Ova kičma koju danas puštamo ovde u pogon našeg vodovodnog sistema će biti preduslov za napajanje i donjeg kraja Vukićevice i sela Ljubinić i bit će preduslov za napajanje sela Orašac i Dren. Takođe, kičma koju smo napravili, Obrenovac, Stubline, Ub, će biti preduslov za napajanje Trstenice, Brovića i Velikog Polja. Lepe vesti su sledeće. Direkcija za izgradnju grada Beograda je dobila izvođača za izgradnju vodovoda Veliko Polje. Direkcija za izgradnju Beograda je dobila izvođača za izgradnju Trstenice i Brovića. Ti radovi će krenuti u roku od nekoliko nedelja kada se završi proces žalbi i potpisivanje ugovora i kada malo okopni ova situacija sa vremenom. Raduje me što je izvođač upravo isti izvođač Naša Sloboda Obrenovačka koja je gradila ovaj vodovod. Tako da je to garancija kvaliteta i sigurnosti da će biti urađeno, a po meni i velika stvar što će ti novci ostati, odnosno te plate ostati u obrenovačkoj privredi. Takođe, potpisan je ugovor i dobili smo izvođača za projektovanje linija u selima Orašac i Dren. Ispremili smo novac da u maju mesecu raspišemo tender za poslednju liniju, a to je donji kraj Ljubinića, odnosno donji kraj Vukićevice na jednu stranu i selo Ljubinić na drugu stranu. Meštani koji i dalje žive u selu sećaju se kako je škola nekada izgledala. Evo vidite, ovaj objekat iza nas je osnovna škola u Vukićevici. Ja sam u ovoj školi išao pre 30 godina. Kada sam dolazio na nastavu tu u školu, nosili smo u flašicama vodu da bi pili. A evo danas škola je priključena na gradski vodovod, na gradsku vodu. Inače, ova ovde dvorište je bilo, kada sam ja išao u školu, odgrađeno. Evo vidite, sada je to zagrađeno lepo, pokošeno, sređeno, osvetili smo i školu, reflektor smo tu ugradili, tako da i popodnevnim večernim satima škola je osvetljena. Pesmama i kratkim pričama o Svetom Savi deca su poželela dobrodošlicu gostima. Ovo je velika stvar za našu školu, konačno smo dobili hemijski i bakteriološki ispravnu vodu za piće. Hteo bih da iskoristim ovu priliku da se zahvalim gradskoj vlasti opštine Obrenovac i lokalnoj samoupravi na još jednom projektu. Obezbeđeno mi je, znači, i rekonstrukcija grejanja u matičnoj školi Grabovac. Kroz Vukićevicu je izgrađena primarna mreža u dužini od 8,5 km.
To je praktično osnov da se urade i sekundari u naseljenim mestima Dren, Orašac, donji deo Vukićevice i Ljubinić. Što se tiče obrenovačkog vodovoda i kanalizacije, mi smo već dobili projektanta za projektovanje vodovodne mreže i u Orašcu i u Drenu. U saradnji sa mesnom zajednicom pokušali smo da obuhvatimo bukvalno svaku uličicu, da nam se ne desi situacija da neko domaćinstvo ne bude pokriveno projektom, odnosno građevinskog dozvola. Isti posao ćemo u narednom periodu uraditi u Ljubiniću i donjem delu Vukićevice i raspisati javne nabavke za projektovanje i ta dva sela. Time bismo završili u potpunosti vodovodnu infrastrukturu na ovom delu teritorije naše opštine i sada slobodno možemo da kažemo da smo praktično svakim krakom koji putne infrastrukture koji izlazi sa teritorije naše opštine došli do kraja sa vodovodnom mrežom. Nakon izgradnje primarne vodovodne mreže u Vukićevici, na gradski vodovod može da se priključi 170 novih domaćinstava.